Ha ha ha. Smešno. Ali sad k najglavnijem. Što da biješ periplatibus ako imaš porodicu? O da, Dominik je uvijek u pravu, idem da jebnem svoju babu. O ne, auto me ne sluša. O ne, nema auto, nema babe. A to si ti, periplatipus. Ti si mi navio maslo pod točkove. Ovo ti je za moje novo auto. Peripuši ku... Ne, mislim da će to upaliti. Ja pušiti, mislim, put. Sedi. Nam, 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 nam. Hvala jako puno. Možete da mi date broj? Ne, mrš materinu. Tvoj nos bode. Ali je dobro da sam došao do kuće. Опа, как у баба! Алю стварности болела Гая Дупина бабу. За то, что ей реши да организуй журку. Чак ей переплатипус реши да се придружи. Нема кочница! Imam šuljevi, boli me dupe, pomozite, molim vas! Za ravnotežu univerzum. Negde tamo u Africi, takvim nesposobljakoća kao što ti lepe ovakve nalepnice. Za ravnotežu univerzum. Bolje bi zatvorio prozor kad sam radio bojama. To je tako i udarilo jako. Ej, Čiko, znam što ćemo da radimo. Kupit ćeš mi cigare. Ne, to nije moje delo da kupam nekoj kidari cigare. Ali moraš da mi kupiš cigare. Za ravnotežu u univerzumu. Tako govno 4K niko nije video. Razumeli smo, Forb, idi. Dobro, ajde sad da razmislimo da si invalid koji nema ovog i ne može da mi kupi cigare. Ja sam mirni trogo, ali ti trebaš mene da primam mere. Ne, ja neću da kupam. Ne! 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 Dobro, ajde mirno, ako mi ne budeš kupio cigare, bacit ću na tebe 2500 eksploziva. Prvo su mi pokazali govno 4K, potom su me terali da im kupim cigare male kidare. Ne, da im bože, da tamo bude još jedna kidara. Toplo vam je. Ma dobro. Tu smo došli da govorimo ljudima koji nemaju porodicu. Ali nema ništa bolje od blokirajućih jaja prijatelja. A kad smo kod prijatelja, zdravo, periplatipus! Ne znam odakle je ovaj stup, ali on mi jako pomaže.
pitanje, ko daje ovim periplatypusima dozvolu? Izgleda da je ovaj zeleni ostavio krvavi trag. Idem po njemu. Za ravnotežu univerzuma. Ma marš u mater sa svojom ravnotežom univerzuma. Kog k***a? Šta to radite? Za ravnotežu univerzuma. Ja, za ravnotežu univerzuma mu. Gde su moja jaja? Evo da si pere, ovamo! Stoj, malo govno, p***ko, sisanče, stoj, mu! O ne, odakle se uzeo ovaj vozič Tomas? Dragi dnevniče, mene je periplatypus opet želim da predam svoj osjećaj. Kamermane, što ti taj muškarac treba? Kamermane, što ti plaćam te pare? Kamermane, ma koja si ti p***a? Znaš da mi je loše, ja razgovaram s sebi. Ma marš u mater. Rešio sam da uzmem sve svoje pare i da odem na odmor. Dosta mi je ovih periplatypusa, dosta. Samo hoću da se odmorim na ostrvima. Gospođice, želite da vam pokažem svoj motor? Tamo je moj brat blizanac i on ga je već video. Kao uvek. Ali bar tu nema ni jednog periplatypusa. Stoj, sačekaj, tu nešto nije u redu. Šta, periplatypus? Ma ne, moraš Za ravnotežu univerzuma.